Basta mi strappiva. Io kakavio ovo glas? Ne zvuči kao deda mrazov glas. Nekako je skroz drugačiji. Dobro večer, Arija. Iu, ko si ti? Ko sam ja? Pa zar ne vidiš? Ja sam Arija, deda Mrazica. Ja nikada nisam videla deda Mrazicu. Pa za sve postoji prvi put. Mogu li sada da uđem? Naravno, izvolite. Pa hvala ti, Arija. Kako ti je samo divna ova jelka. I to je dobra vest. Okitila si jelku na vreme. A kako mi se sviđa ovaj ukras. Baš bih voljela da i ja imam jedan takav. Ja sam skroz zbunjena. Zbunjena si, Arija. Nema razloga. Verovatno se pitaš zašto nije došao deda Mraz, već deda Mrazica. Ali ne brini, Arija, hajde da sednemo, sve ću ti lepo i na te nane objasniti. Draga moja Arija, evo, kao što rekoh, sve ću ti objasniti. Ja dolazim sa severnog pola i šalje me direktno pravi pravcati deda Mraz. Ja, deda Mrazica, treba da ustanovim da li su deca bila dobra tokom čitave godine ili pak nisu. Ako ustanovim da su bila dobra, onda nazovem deda Mraza, javi mu da je to i to dete bilo dobro i on naravno dolazi kod tog deteta i donosi mu poklone. Ali, ako ustanovim da dete nije bilo dobro, da je pravilo razne nevolje i nestašluke, onda jednostavno javim deda Mrazu da ne dolazi i za to dete, nažalost, nema poklona. Aha, znači ti pomažeš deda Mrazu. Ja pomažem deda Mrazu. Sve si lepo shvatila, Arija. A da li ti donosiš deci poklone? Pa kakva bih ja to deda Mrazica bila da dolazim kod dece praznih ruku? Naravno, Arija. Ali ja donosim pretpoklone i to samo za dobru decu. A naravno, ako ustanovim da si bila dobra, deda Mraz će ti doneti brdo pravih poklona. To ja sam bila dobra, dobit ću puno poklona. Nadam se, Arija, ali pre toga imam nekoliko pitanja da ti postavim. Dakle, da bih ja mogla da ustanovim da li ste bili dobri ili niste, ja svakom detetu postavim po 5 pitanja. Na osnovu njihovih odgovora ja utvrdim da li je dete bilo dobro ili nije. Dakle, Arija, da li si spremna za prvo pitanje? Da! Prvo pitanje glasi: da li ujutru kada ustaneš sama namestiš svoj krevet? Da! Bravo, Arija! Lepo od tebe što si tako samostalna i sama nameštaš svoj krevet. Znaš li, Arija, to zaslužuje jedan poklon od deda Mrazice. To! O, volim kada čujem kako se deca raduju. Evo, izvoli poklon. Da li mogu odmah da ga otvorim? Naravno. I ja bih bila nestrpljiva da vidim šta se nalazi unutra. Wow, kako je lijepo ovo kupatilo i barbika i češak. Sve je tako prelepo. Hvala, deda Mrazice, mnogo
se sviđa poklon. Oh, Harija, nema na čemu. Baš mi je drago, zaista mislim da je predivan poklon za jednu devojčicu. A znaš li ti, Arija, da ima puno nevaljale dece koja uopšte ne nameštaju svoj krevet? Ispričala Arija, jednostavno postoje i takva deca. Bože svašta, a oni dobijaju poklone. Ne, ali postoji jedna lepa mogućnost za tu nevaljalu decu. Znaš, Arija, ta nevaljala deca, ukoliko naravno žele, mogu sa mnom da krenu na severni pol, jer mi tamo na severnom polu imamo jedan poseban vrtić koji se zove Vrtić Deda Mrazić. A šta oni rade tamo? U vrtiću Deda Mraziću mi tu nevaljalu decu učimo kako da naprave igračke. A kada naprave puno igračaka, onda te igračke moraju da poklone drugoj deci. Znaš, Arija, ta nevaljala deca često znaju da budu sebična, pa ih mi učimo da budu dobri i da postanu darežljivi. A mogu oni da naprave za sebe jednu igračku? Naravno, Arija, onda kada nauče da ih prave i tek onda kada te igračke poklone drugoj deci, stiču pravo da i sebi naprave jednu igračku. Ali ono što je najbitnije, nakon svega toga, oni dobijaju orden, orden za dobra dela i dobru decu i to im lično uručuje Deda Mraz. Sa tim ordenom njima je zagarantovano da će im Deda Mraz dolaziti svake godine i donositi poklone. Baš lepo. I vreme je za drugo pitanje. A drugo pitanje glasi: da li ti, Arija, redovno ujutru pereš zube, umivaš se, češljaš i sve ostalo? Naravno! Bravo, Arija! Veoma sam zadovoljna i zbog toga ćeš od tvoje Deda Mrazice dobiti još jedan poklon. To! Ma se raduje! Ja se radujem kada deci poklanjam. Izvoli, Arija, ali hajde da ovaj poklon otvorimo ispred novogodišnje jelke, da sve bude onako u duhu ovog praznika. Hajde! Pa hajde da ga zajedno otvorimo. Ni ja ne znam šta se unutra krije. Vidi, to su neke čarobne cipelice. Nadam se da ti odgovara broj. Hajde, odmah da ih probaš. Hoćeš li? Da! Hajde! Princeza. A šta rade nevaljala deca kad ustanu? Nevaljala deca? E pa ona...
ti priča moja Arija, sve ih mrzi da rade. A da li si Arija sada spremna za treće pitanje? Da! Treće pitanje glasi: da li ti Arija ponekad pomažeš mami oko kućnih poslova? Da! Blago tvojoj mami. Ovaj odgovor je zaslužio još jedan poklon. Sačekaj me tu sekundu. Stop! Da vidimo šta ćeš sada dobiti. Hajde da ga otvorimo zajedno. Hajde! Dobila si kafemat, pa hoćeš li mi skuvati jednu kaficu? Može! Hajde! Arija, baš mi je drago što imam priliku da popijem kafu sa tobom. Vrlo ukusno. A druga deca pomažu mami. Oh, Arija, nisu sva deca dobre kao ti, ali evo dok ispijam ovu kaficu, ispričat ću ti kako se ona ponašaju u takvim situacijama. Ja vidim. A da li si spremna sada za četvrto pitanje? Ja sam. Četvrto pitanje Arija glasi: da li ti, kada se igraš sa svojim igračkama nakon te igre, poskloniš sve svoje igračke? Da, naravno. Bravo, Arija! Zaista si ti jedna divna devojčica. A znaš li ti, Arija, da mnoga deca kada se igraju naprave krš i haos u sobi i ne pada im na pamet da posle toga vrate te sve igračke na svoje mesto? Thank you.
tebe potpuno drugačija situacija. I što si zaista dobra devojčica i zato, Arija, za četvrti odgovor, četvrti poklon. Izvoli, hajde da otvoriš da vidiš šta se nalazi unutra. Hajde. Za tvoju bebu. Hoćeš da ga otvoriš? Da! Hajde brzo po bebu. Arija, evo ga krevetić, kako je divan. Hoćeš ispustiti svoju bebu. O, kako je divno, tu je jedan jastučić. Hajde da smestiš svoju bebu. Jao, evo ona je već zaspala. Pokrije, Arija. Dobro duda, neizostavna. Hajde pokrije. Koliko ti se sviđa ovaj poklon, Arija? Toliko mi se sviđa i da ja ne mogu da verujem. Arija, ostalo je još jedno, poslednje, peto pitanje. Reci ti meni, Arija, da li ti deliš svoje igračke sa svojim drugarima i drugaricama i da li voliš da poklanjaš? Da, ja nisam sebična. Dam svoje igračke drugima i volim da poklanjam. Bravo, Arija. A reci mi, šta si ti to, na primjer, nekome poklonila? Pa evo. Ovo je za vas. Rekli ste da vam se sviđa. Arija, zaista si divna. Ne mogu da verujem. Oduševljena sam ovim poklonom. A vidiš kako je to čudno. Čim sam došla kod tebe, rekla sam Bože kako bih volila da imam ovaj ukras. Puno ti hvala, predivna si devojčica. Ovo je bio tako divan gest koji ću zauvek pamtiti. Arija, bilo je 4 poklona na tvoja 4 divna odgovora, ali 5 divni odgovor zaslužuje još jedan poslednji poklon koji ja, Deda Mrazica, imam za tebe. Šta li je unutra? Oh, Arija, kao dete sam neko i ja se radujem da vidim šta je to unutra. Wow! Ovo je neka roze papeljica. Hoćeš li da je isprobaš, Arija? Da, hoću. Hajde da vidimo kako ti stoji. Arija, draga moja, ovo druženje sa tobom danas je bilo tako divno. Zauvek ću ga pamtiti, kao i po ovom poklonu koji sam dobila od tebe. A znaš li, Arija, postoji puno nevaljale dece koja ama baš nijednu svoju igračku ne dele sa drugarima, a kamoli da nekome nešto poklone. Ali zato, draga Arija, ako ta nevaljala deca žele, mogu da krenu sa mnom na Severni pol u vrtić Deda Mrazić i tamo ćemo ih naučiti kako da postanu bolja, a dobit će čak i orden. Molim te, svim svojim drugarima koje su onako nevaljala, razglasi ovu moju priču, hoćeš li? Da. Arija, to bi bilo to, ja sada moram da idem, da se raspitujem kakva su deca u tvom okruženju. Moram da javim Deda Mrazu da li da dolazi ili da ne dolazi. Ako tebe će sigurno doći, zato uskoro, Arija moja, očekuj brdo poklona i pravog Deda Mraza u svom domu. A mi se vidimo, dođi u jedan zagrljaj. Do godine, čao! Čao! Oh, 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 oh,